I pozdrav ljudi, moj ime je Aleksandar sa Azarus Gaming kanala. U današnjem videu ćemo ocjenjivati pesme balkanskih youtubera. U ovom slučaju pesmu od Brace Gajića i Andreja Jo, pesma Niđe veze. Pre nego što krenem sa ocjenjivanjem, želim da kažem da svako ima pravo na svoje mišljenje. To ne znači da njihovo mišljenje je u pravu ili i moje mišljenje da li je u pravu. Svakako ja ću reći ono što mislim, da li je dobro ili loše. Tako da zamolio vas da ne hejtate puno ako bude nešto bilo loše, mada ne sumnjam pošto pesma je u treningu već par dana i svi kažu da je full. Da se bacimo na ocjenjivanje polako. Dobro, tu su sponzori. Na početku videa naravno. Ovo je standardno naš kao muška ekipa, ženska ekipa odvojeni. Šuška kreće uskoro. Eto, prva stvar što mi se ne sviđa, rekao je svi amigos su pozvani na žurku, mene niko nije zvao. Subscribe-ovan sam na kanal, valjda sam ja amigos. No dobro, ajde. Opet su na putu. Žurka Project X, a niđe veze. Zove Netflix, ma niđe veze. Hajde dođi ti, a niđe veze. Sponzor naravno rekao. Ovo nije Baitclip, ma niđe veze. Telefone vadite gore. Niđe veze, Instagram i gore. Morao sam. Šalim se ljudi, nija zavrana bre, nija zavrana. Zapratite braću, idemo dalje. Bazeni more, noću Kosove. Gledamo kroz ogled plavo more Crne Gore. Na video ti ne možeš da ne klikneš. Zabavu da prekineš. U trendu da nas prestigneš. Učišeno i bol, nikog ne stavljam na hol. Zove nepoznati broj, kažem dođi ti. Da ispratiš zon. Pa ću doći. Oh my, idem dalje. Na žurku, u pozitivnom moodu, napustili su klupu. Tim dobra, punio je žurku, Andrija i braco, opet su na putu. Moj čovjek, ja sam bio gimnastičar. Žurka Project X, a niđe veze, zove Netflix, ma niđe veze. Hajde dođi ti, a niđe veze, ovo nije Baitclip, ma niđe veze. I niđe problem, sada svi dole, lajkovi ne gore. Znaju šta vole, svi iz tima cobre. Previše skaču, ne bole ih noge. Na video ti ne možeš da ne klikneš. Zabavu da prekineš. U trendu da nas prestigneš. Opušeno i bol, nikog ne stavljam na hol. Zove nepoznati broj, kažem dođi ti. Kaže dođi ti. Da izbaciš zon. Svi amigosi su pozvani na žurku. E, ako ga sa tim rasladite, alal vera, ili dute da ga šibaju, ne znam. U pozitivnom moodu, napustili su klupu, tim dobra, punio je žurku, Andrija i braco. Koji bre rvački zahvat. Pet su na putu, žurka Project X, a niđe veze, zove Netflix, ma niđe veze. Hajde dođi ti, a niđe veze, ovo nije be... Podavit će se od tolikog parfema, čovjek. Baitclip, ma niđe veze. Pa dobro, braco, brate, po njoj ja sam mislio da je ona već dovoljno... ništa, zanemariti, idem dalje. E, tako, gurite, braću. To je to uglavnom što tiče pesme. Nažalost, kakvu reakciju možda napraviš za pesmu 2 minuta, to mi je druga zamjerka. Trebali su malo da je produže. Ne mislim ništa loše, ali ono obično si gleda razvuku 10 minuta videoklip, ovo neće biti ni 3-4 minuta. Svakako pesma je ekstra, nije džabe što je prva u trendingu. Braću Andrija, braću svaka čast, samo jako napred. I uglavnom to je to, pesma kida, ne bi imao ništa posebno nešto da kažem sad, da izdvojim ili da... Eto, znači ono, zamjerke samo što me nisu pozvali na žurku, a rekli su da su svi amigosi pozvani na žurku. Što je kratka pesma, 2 minuta samo, to je ostalo full.
ekipa full, svi poznati youtuberi, tako da, to je to od mene, ljudi, što se tiče reakcija za ovu pesmu, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu gdje će snimati druge pesme. Ćao!